Saopšteni su najnoviji podaci u vezi sa koronavirusom. Krizni štab kao i svakog dana izveštava o najnovijim podacima oko koronavirusa u Srbiji. U Republici Srbije do 15 časova 4. avgusta 2020. godine registrovano ukupno 26.738 potvrđenih slučajeva COVID-19. Od poslednjeg izveštaja testirani su uzorci 9.590 osoba, od kojih je 287 pozitivno. Do 15 časova u Republici Srbiji testirano je ukupno 703.246 osoba koje su ispunjavale kriterijume definicije slučaja. Na respiratorima su trenutno 143 pacijenta. U poslednja 24 časa preminulo je 7 osoba od koronavirusa. Ukupan broj preminulih od početka epidemije je 605. Do sada 26.738 potvrđenih, od poslednjeg izveštaja 9.598 osoba, od kojih je 287 pozitivno. U ovom momentu na respiratorima je 143 pacijenta, u Srbiji je ukupno testirano 703.246 osoba. U poslednje 24 sata preminulo je 7 osoba, ukupan broj preminulih 605. Hospitalizovano je 3430 ljudi, deca u KBC Dragiša Mišević je 8, a na ginekologiji i akušerstvu 4 žene koje su pozitivne. U KC Nišu jedno dete, u Šapcu 2, rekla je doktorka Kisić Tepavčević. Aktualne mere ostaju na snazi do daljnjeg daju efekte. Uzrasna distribucija hospitalizovanih u ovom momentu, nemam tačne podatke ljudima na respiratorima. Poslednjih nedelja beležimo pomeranje uzrasta, odnosno ka starijima, upravo se pokazuje ono što smo znali od početka kada su u pitanju preventivne mere. Dominiraju osobe starije od 65. Širi se rapidno, velika je šansa pogoršanja velikog letaliteta. Zato moramo svi da učinimo sve da sačuvamo starije. Pitanje imunizacije je jedno značajno zdravstveno pitanje, isključivo takvo. Kada, kako i u kom momentu će se uvesti vakcina, da li će biti obavezna ili ne, ima jasan protokol koji je isključivo baziran na stručnim elementima. Nikakav drugi parametar i kriterijum ne može da dođe u obzir. Vakcine, iako su u ovom momentu veliki broj zemalja u trci, svi se trude da naprave što bezbedniju i efikasniju, jer je jasno kolike su potrebe. U ovom momentu nijedna vakcina nije napravljena, niti u fazi da bi mogla da se primi u nekom bližem vremenskom periodu. Ono što treba da bude svima jasno, sve vakcine koje su u upotrebi su prošle sve kliničke procedure i kontrole, i to su one koje se koriste u drugim zemljama, pre svega u zemljama Evropske unije.